Zvaničnici u Beogradu najavili su danas da će biti preduzete sve neophodne mere kako bi se otklonila opasnost suspenzije bezviznog režima zbog priliva azilanata iz Srbije u države članice Evropske unije, dok je iz Evropske komisije rečeno da do juna neće biti promjena u viznoj liberalizaciji, ali da se situacija veoma pažljivo prati. O problemu koji zaokuplja pažnju i sami građana izveštava naš dopisnik iz Beograda, Rade Ranković. Posle nekoliko upozorenja, iz Evropske komisije je danas poručeno da do juna neće biti promena u viznoj liberalizaciji, ali da se u međuvremenu situacija vrlo pažljivo prati. U Briselu se razmišlja o uvođenju dodatnih mehanizama odbrane granica EU u slučajevima zloupotrebe sporazuma o viznoj liberalizaciji ili migraciji većih razmera. Poručeno je danas iz kabineta Evropske komesarke za unutrašnje poslove Cecilije Malmström, u čijoj je nadležnosti i kontrola granica. Za sada ne postoji odluka o ukidanju bezviznog režima za građane Srbije, niti postoji rasprava da tako nešto odmah bude učinjeno, poruka je Brisela. A šef delegacije EU u Srbiji, Vincent Dezert, je danas u Nišu rekao da će izveštaj o sprovođenju sporazuma o viznoj liberalizaciji biti završen do 9. juna i da će biti dostavljen zemljama članicama EU. Videli smo da postoje problemi u sprovođenju vizne liberalizacije i onoga što zovemo lažni azilanti. Sada pokušavamo da vidimo zašto dolazi do ove zloupotrebe i razmatramo koje mere da preduzmemo da sprečimo ovu pojavu. Premijer Poljske Donald Tusk, koji je danas posetio Beograd, smatra da je u samoj Evropi atmosfera prema azilantima i migrantima danas mnogo nepovoljnija nego u prošlosti. Vrlo je važno da Srbija pokaže svim skeptičnim krugovima da čini apsolutno sve kako se problem azilanata ne bi širio. Sa druge strane, Beograd najavljuje da će preduzeti sve neophodne kratkoročne i dugoročne mere kako bi se otklonila opasnost suspenzije bezviznog režima. Premijer Mirko Cvetković je rekao da posebna vladina komisija radi na rešavanju ovog problema kroz dva kanala. Prvi je gonjenje onih koji su prekršili zakonske propise i izdavali dokumenta bez provere, a takođe, po rečima Cvetkovića, treba nastaviti i sa informisanjem javnosti kako bi se shvatilo da je problem lažnih azilanata zapravo problem svih građana. Taj problem jeste osetljiv zato što tangira ljudska prava. Dakle, vi kad nekom oduzmete pasoš, onda može da se postavi pitanje zašto ste ga oduzeli, a sa druge strane on može, kao što ste videli, da se zloupotrebljava i u tom kontekstu ta radna grupa razmatra različite opcije. Šef diplomatije Vuk Jeremić je rekao da su na jučerašnjem sastanku potpredsednika vlade Božidara Đelića, ministara unutrašnjih i spoljnih poslova i direktorke vladine kancelarije za evrointegracije dogovorene konkretne mere za rešavanje ovog problema. U narednih nekoliko dana i nedelja krenut ćemo sa primenom tih mera. Svako će raditi svoj deo posla, naravno. To je do sada najozbiljnije upozorenje, tako ćemo ga ishvatiti i u smislu kratkoročnih mera koje je potrebno učiniti i u smislu dugoročnih mera koje se odnose na socijalno uključivanje etničkih manjina i popravljanje opštih uslova života u Srbiji. A lider LDP-a Čedomir Jovanović je upozorio da je pogrešna politika i ponašanje države i njenih zvaničnika, koji Evropu najčešće predstavljaju kao utočište od egzistencijalnih i ekonomskih problema, jedan od razloga povećanog broja azilanata iz Srbije. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.